Danas mogu da kažem da smo završili drug po redu obuku pustovanja ovde u Sremskoj Mitrovici. Posjetite ući da vidite naše gotove proizvode. Obuka je trajala 4 nedelje. Edukator je bila Olgica Savić, koja je prethodno završila obuku i ima sertifikat etno mreže. Ja sam vrlo ponosna na ove žene i eto, nadam se u nekom sledećem periodu da ćemo ostvariti tu saradnju što smo se dogovarali sa lokalnom samoupravom, da pravimo proizvode koji će biti ujedno i zaštitni znak našeg grada, a njima služiti kao poklani, protokolarni poklani. I ja sam pre ponosna na ove polaznice. Ja sam pre 2 godine završila tu obuku, dobila sertifikat i znači uspešno sam prenela ove moje znanje na ovih 6 žena koje su isto za mene baš super uradile i mislim da će se u ovoj budućnosti baš baviti, da su jako kreativne i da će imati verovatno i neku pomoć same sebi prodajem tih proizvoda i mislim da su jako zadovoljne što su završile tu obuku i da su i one ponosne pre svega na ovu. Vidjet ćete kakvi su radovi i one će dobiti sertifikat, tako da će moći dalje da prenose ovo znanje koje su ovdje naučili. Ovo je druga generacija Mitrovčanki koje su prošle kroz radionice etno mreže, a uz podršku grada Sremska Mitrovica i Nacionalne službe za zapošljavanje, prošle obuke iz pustovanja vune, stare tradicionalne tehnike obrade i tretiranja vune, a u cilju izrade različitih i upotrebnih i praktičnih i ukrasnih predmeta od pustovane vune, uz naravno negovanje i očuvanje starih zanata. I ono što smo mi danas ovdje na ovoj mini izložbi radova, predstavnica udruženja Zlatno runo Sirmijama dogovorili, jeste saradnja, odnosno nastavak saradnje lokalne samouprave i predstavnica udruženja na izradi gradskih suvenira od pustovane vune, odnosno lokalna samouprava će obezbediti i prostor i materijale i opremu, sve što bude potrebno ovim vrednim ženama koje će od pustovane vune izrađivati različite predmete sa motivima Sremske Mitrovice i Sirmije. Pohađala sam ovu obuku 3 nedelje. Obuka je veoma zanimljiva. Moram da pohvalim našu učiteljicu, mi smo je zvali učiteljica, ženu koja nam je obavila, u stvari držala ovu obuku pune 3 nedelje. Ja sam došla po pozivu svoje drugarice, ne znajući šta je ovo u stvari i nikada se nisam susretala, osim na nekim izložbama davno, nekim udruženja žena po Sremu i šire. Živjela sam u Subotici pa sam imala prilike da vidim isto neku vrstu ručnih radova, ali ovo je za mene nešto novo, jako je zanimljivo, veoma je zahtjevno, čak mogu reći malo i naporno i nije. U tom smislu htjela sam da kažem da treba vam najmanje više dana za neki proizvod. Mi smo ovdje radili punom parom. Zaista smo radili ujutru, na primjer, od 8 sati do 2 sata posle podne, pune 3 nedelje. Hoću da pohvalim sve moje drugarice koje su prošle ovu obuku. Smatram da svako od nas je uspešno završilo ovo i želim da kažem da svaka od njih nije ni svesna kao i sama da mi posjedujemo te veštine, da imamo to u svojim rukama. Tako da bih preporučila svim ženama koje jednostavno u ovo vreme ovog COVID-19 ne znaju šta će sa svojim rukama i sa svojom energijom da se bave ručnim radovima. Ova vrsta obuke je, mogu da zahvalim prvo etno mreži Srbije i Sirmium Artu koji stoji iza celog projekta, našoj Dijani, Olgici Savić koji je izuzetan nastavnik što se tiče same metodike obučavanja i svega ostalog. Ja sam sasvim iz druge profesije i meni je ovo bilo vrlo zanimljivo i preporučila bi svakom i smatram da bi ovo trebalo da se proširi po mesnim zajednicama, da sva udruženja žena na teritoriji našeg grada, na teritoriji Srema i šire, cele Srbije, treba da znaju šta je pustovanje vune.